Na trgu imamo različite aktivnosti, dakle puštat ćemo muziku i bit će predstavljanje AK karatea. Trener koji će se tamo pojaviti kaže, Branislav kaže da AK ne može da izleči telo od raka, odnosno od tumora, ali svakako može da mu pomogne da bude jače. Dakle, to je neka njegova poruka podrške. Pored toga imat ćemo jedan infopult na kojem će građani moći da dobiju neke informacije o malignim oboljenjima koje ih interesuju i uz simboličnu cenu ćemo prodavati balone i ukrasne teglice. Građani ukrasne teglice mogu da ponesu sa sobom, a balone mogu da puste zajedno sa nama u 4:30.